Osvanuo je još jedan predivan dan u šumi, a Maša i njena družina su se okupili na doručku. Kako je ova jabuka ukusna. Obožavam jabuke. I ja isto, one su mi omiljene. Maša ih je zamišljeno gledala i odjednom je poskočila. Drugari, leto se završilo, ili znate šta to znači? Šta? Dolazi jesen i hladnije vreme, a mi nismo počeli sa sakupljanjem hrane za zimu. Šta? Ostaćemo bez hrane? Nema više jabuka? Ma ne, niko neće ostati bez hrane, samo ako budemo pametni. Miš Maša je onda okupila svoje drugare i odlučili su da organizuju jesenje sakupljanje hrane. Pozvaće sve stanovnike šume da učestvuju kako bi sakupili što više za sve. Pa hajmo onda, možemo da pozovemo Micu Risa i Medu Maru, one prave najukusniju zimnicu. Družina se podelila i svako je imao svoj zadatak. Rakun Raca i Veverica Veca su se uputili kod Risa. Mica je uživala u svom jutarnjem odmoru. Zdravo deco, šta tražite vi ovde? Potrebna nam je vaša pomoć. Hoćemo da sakupimo što više hrane za hladne dane, za celu šumu. Pa to je odlična ideja, naravno, pomoći ću vam. Svi su se zajedno uputili nazad na šumski proplanak i usput su sakupljali voćke i žireve. Maša i Ježa su išli šumom i okupljali su životinje na koje su naišli. Prvo su naišli na šumskog vepra. On im se odmah priključio u prikupljanju. U svojim jakim kljovama je mogao da ponese veliku gajbu u kojoj su prikupljali hranu. Zatim su sreli lisicu. I ona im se priključila u potrazi i usput im je otkrila mesto u šumi gde ima puno različitog voća koje mogu da uberu. Hajde, pratite me. Ovo drveće ima najukusnije voćke, ima ih baš puno. Zec je otišao da nađe jelene. Na njegovu veliku radost naišao je na velikog Rašu. Ispričao mu je za njihov plan i Raša je odmah pristao. Naravno da ću da vam pomognem. Ja u mojim velikim rogovima mogu da ponesem mnogo hrane. Zajedno su nastavili da idu kroz šumu i sakupljali su voćke i bobice. Družina se vratila na proplanak i počela da slaže sve što su pronašli usput. Čoveče, ovo je baš teško. Kako ćemo da sakupimo dovoljno hrane za celu šumu? Onda su videli da ostale životinje pristižu i da svako nosi nešto od hrane što je pronašao. Reč se proširila po šumi i sve više životinja je pristizalo i svi su hteli da pomognu. Bio je to zajednički trud i malo po malo prikupili su toliko hrane da nisu znali gde će sa njom. Došla je i Meda Mara. Zdravo svima! Čula sam da se organizuje veliko šumsko spremanje hrane. Došla sam da pomognem. Zatim je Mara sve iznenadila kada im je rekla da mogu da iskoriste deo voća da naprave džemi slatko, koje će imati za celu zimu. Svi su poskočili od sreće i pomogli Mari da postavi velike lonce za kuvanje. Spremanje zimnice je počelo. Svako je pomogao. Ređali su gajbice i džakove hrane na jedno mesto. Dodavali su voćke za kuvanje džema u lonac. Sipali u teglice slatko. Wow, drugari, pogledajte koliko smo hrane skupili. Pa ovo je neverovatno. Bilo je hrane za celu šumu koja će im potrajati kroz zimu. Maša je bila presrećna i svima se zahvalila. Cela šuma je odzvanjala osmehom i pesmom dok su životinje vredno radile. Šumska družina je ostala na okupu i zajedno su dočekali hladne dane koje su zajedno provodili uz puno ukusne hrane. Svi su bili ponosni na sebe i svoje drugare i sve što su uspeli da urade danas. Pokazali su da zajedničkim trudom mogu sve i da se dobro delo uvek na kraju nagradi.